Čedo. Šta je? Pa šta ti s glavom? Ništa, šta će biti? Na mjestu, evo je na rame menima. Koliko vidim nije na mjestu, nakrivo je. Šta je bilo? Spala mi glava s ramena, pa išao kod majstor Mimića da je nasadi nazad, ali malo nahero nabio. A šta će biti, brate mili, uotla me promaja, pa mi se vrat ukočio. Da se od promaje može vrat ukočiti, to nisam nikad čula. Može, jelka, i vrat, i nešto drugo. Samo malo šlicu, otkopčaš vjetar, pirka i ono se ukoči. Pusti me više. Hajde u kuću tamo namaži neku kremu ili gel. Hoćeš da ti izmasiram? Ne! Nemoj me masirat. Masiraš me 35 godina. Cijeli moj život me masiraš. I tamo daj krnku da je jede. Već si doručkovo. Ajde, već sam doručkovo. Znači ja sam krn. A pa kaže, ubio ženu. Ajoj, jelka, naćete u kontejneru u tri različita kontejneru. Joj.